mi mili Bože! Grupa Buldožer. To je stražnica show biznisa. Izvinite, da li je tu raj? Da, tu je raj. Za temi umetniki ni bilo enostavno. Niti tukaj v študentskem naselju, niti pri kreiranju plošče, še manj pa na turnejah. Na štartu niti nismo mislili da bo to tako kad Cajten, ne? Kao što mnogo toga na ovoj ploči ni dan danas meni nije mnogo jasno. Svi narkomani, domaći i strani. Kako god gledali na stvari, on ulazi u 5 najvažnijih izdanja jugoslovenskog roka svih vremena. Takrat smo se zajebavali, danes je primerno le biti korektan. Ali zapamtite, samo je 5% talent, a sve ostalo su najamnina, elektrika, sol i vegeta. Vazi draga, nemoj da me pređeš. Dankeschön.